Nakon poraza minimalnim rezultatom od 1-0 na gostovanju u Pirotu, fudbalski klub SFS Borac na svom stadionu u nedelju dočekuje Leskovačku Dubočicu. Posle dva gostovanja, Staklarci će u okviru 7. kola Srpske lige Istok biti domaćini drugoplasiranoj ekipi na tabeli, koja je u dosadašnjem delu sezone neporažena. Na terenu će ove nedelje zbog povreda izostati Milenković, Petković i Lazić, a zbog kartona među izabranicima Miladinovića neće biti ni Mijatovića. Šef struke ističe da se Borac bez obzira na to neće braniti i da će pokušati da Leskovčanima nametne svoju igru. Oni imaju u svojim redovima dosta kvalitetnih igrača. Imaju najboljeg strelca lige Dušana Savića, koji je, mislim, do sad dao 10 pogodaka. Imaju Predraga Đorđevića, koji je dugo igrao Superligu. Zadnjeg dana prelaznog roka su doveli Momčilovića, koji je igrao Ligu šampiona sa Steauom i koji takođe ima dugačak inostrani superligački staž. Imaju u svojim redovima štopere, kvalitetne, vezni red i napad. Znači, bukvalno sve. To ja mogu da kažem, ono što sam rekao i pred utakmicu u Pirotu, i tako smo igrali, da mi nećemo mnogo da se obaziramo na njih, da ćemo mi da se trudimo da igramo našu igru, da igramo napadački fudbal, pa ko je bolji neka pobedi. Znači, u svakom slučaju igramo na gol više, tako smo igrali u Pirotu, gde mi, njihova publika i njihovi novinari na kraju utakmice su konstatovali da smo mi možda i najbolja ekipa koja je bila u poslednjih 5 godina u Pirotu. Dobili smo pohvale sa svih strana, ali nažalost vratili se praznih ruku. Protiv Dubočice, kažem, opet igraćemo napadački fudbal, to je sigurno, od toga ne odustajemo, zato što ja smatram da Borac ima kvalitetnu ekipu u prve tri ekipe u ligi, znači tu smatram Radnički Pirot, Dubočicu i nas, da smo najkvalitetniji i zato ne želim ni protiv jedne ekipe da se branimo, pogotovo protiv favorita. Igraćemo maksimalno napadački, trudit ćemo se da nametnemo naš ritam igre, da mi dođemo do naše igre i da iz te naše igre ostvarimo pozitivan rezultat. Staklarci su prošle nedelje u Pirotu doživjeli prvi poraz posle skoro godinu i po dana, i to protiv lidera Srpske lige Istok, ekipe Radničkog, koja za sada ima maksimalan učinak od 6 vezanih pobjeda. Miladinović ne krije razočarenje zbog poraza u prethodnom kolu, a na konferenciji za medije održanoj u Sportsko-rekreativnom centru Borac, trener, kao i igrači Mirkailo i Gajić, prokomentarisali su kako je ishod u Pirotu uticao na moral ekipe. Generalno prvo poluvreme smo odigrali dosta slabije od onoga što mi možemo. Razlog, to ću da ostavim za nas i za našu točionicu, znači to smo već pričali o tome i nadam se već ispravili te nedostatke radom ove nedelje na treningu. Teško nam je posle ovog poraza u Pirotu, ali ne, ajde kažem da je ekipa klonula, pala nešto psihički ili ne znam nešto šta, to je fudbal, nekad pobediš, nekad izgubiš i ovo sve, ali svi smo znali da nas čeka tamo teška utakmica, hteli smo na pobedu i uvek idemo na pobedu, ali eto, kao što su šef Darko i Merkelo rekao da oni su imali više sreće i to je to. Igrali smo tamo slabo prvo poluvreme, neko su nas presekli, imali smo koliko 3 100% šanse, iskoristili jednu, digli smo se malo drugo poluvreme, u stvari nije malo, digli smo se dosta, oni su izgledali kao mi prvo poluvreme, oni su to bili drugo poluvreme, nije nas tela sreća i to je to, završilo se 1-0. Valjda će sad u nedelju da bude sreća na našoj strani. Drugoplasirana Dubočica u Paraćin dolazi nakon 2 vezana gostovanja Staklaraca, najpre Brzom Brodu gde je ostvarena ubedljiva pobeda, a potom i lideru tabele Radničkom iz Pirota. Posao za Borac neće biti lakši ni nadalje, o čemu svedoči nezgodan raspored u narednim kolima takmičenja. Posle Dubočice imam utakmicu u Zaječaru, gde se Timok dosta digao, gde je isto zadnjeg dana prelaznog roka doveo još 3 igrača, doveo trenera novog. Imam posle toga utakmicu kući protiv Budućnosti iz Popovca, koja je takođe jedna izuzetno kvalitetna ekipa, dugo zajedno sa trenerom koji je dugo sa njima. Tako da raspored je paklen, ali sa svima mora da se igra. Znači, da li igrali sa Dubočicom sada ili igrali 12. kolo, uopšte nije bitno. Znači, sa svakim mora da se igra, na nama je samo da pripremimo dobru utakmicu, da odradimo tu utakmicu kako treba i nadam se da što češće izlazimo kao pobednici. Naš cilj je da budemo u prvih 5, da budemo u vrhu, jer mislim da ova ekipa to, mislimo svi naravno zajedno, da ova ekipa to zaslužuje. Mislim da sve ispod 5. mesta bi bio neuspeh, jer imamo, kažem, ponavljam po 100. put, ja smatram i najkvalitetniju ekipu i ja duboko verujem u ove momke. Čak možda što im ja kažem, možda više verujem ja u njih nego oni sami u sebe.
kad dođemo do nekog tog nivoa da dignemo i samopouzdanje i da povećamo nivo trke, hrabrosti za igru, mislim da će doći rezultati kako treba. Naravno, pozvao bih sve ljubitelje fudbala i sve navijače Borca i one koji ne navijaju za Borac da dođu da gledaju jedan dobar fudbal po meni, napadački fudbal, da znam da i oni neće doći da se brane. Tako da, mislim da će utakmica biti dobra na gol više. Staklarci o svojim navijačima govore kao o 12. igraču na terenu i ističu da na svakoj utakmici kod kuće osjećaju podršku koja im mnogo znači. U poslednjih nekoliko meseci, svake nedelje ovde kada smo domaćini, publika je sve više i više. To se moglo primetiti. Tako da očekujemo i sad u nedelju da dođe što više naših navijača, da nas bodre, da nam budu vetar u leđa. Da očekuju jednu dobru otvorenu utakmicu sa, nadamo se, više šansi za nas i više golova za nas i da tri boda ostanu u Pariću. Derbi sedmog kola Srpske lige Istok između SFS Borca i Dubočice biće odigran u nedelju u standardnom terminu za utakmice Borca od 11 časova na stadionu kraj Staklare.